Ubica iz Novih Banovaca Daniel Jakupek priznao zločin, saznaje B92. U njegovoj kući pronađene sektaške knjige. Poskupeli ulje i hleb. Ovo nije više za izdržati, osobito ko ima male penzije. Boris Tadić najavio kandidaturu za funkciju predsjednika Srbije. Troje od četvoro srpskih tenisera prošlo u osminu finala otvorenog prvenstva Amerike. Do kraja dana oblačno i sveže, na jugu i istoku sa kišom. Večeras prestanak padavina, temperatura do 24 stepena. Gledate vesti, ja sam Aleksandra Gotfra. Kako B92 nezvanično saznaje iz policijskih izvora, Daniel Jakupek je posle višečasovnog ispitivanja u policiji priznao da je izvršio stravičan zločin nad Vasilijem Trbovićem i njegovim petogodišnjim sestrićem, čija su tela obezglavljena pronađena u Dunavu kod Novih Banovaca. On još uvek nije naveo motiv zločina. Kako saznajemo, Jakupek je najpre u kadi u svojoj kući nožem i testerom izmasakrirao dečaka, a potom u šumi i ujaka. Delove tela kao i oružje ubacio je u Burad, a zatim u Dunav. Jakupek će danas odvesti policiju na mesta gde ih je bacao. U kući Daniela Jakupeka, osim satanističkih knjiga, pronađene su i knjige o načinima odsecanja delova tela. Jakupek je inače bio prijatelj sa ubijenim Vasilijem Trbovićem. A iz Novih Banovaca je upravo stigla naša novinarka Ivana Momčilović. Ivana, dobrodošla. Šta se dešava danas u Novim Banovcima? Aleksandra, kao što si rekla, cijelo prepodne proveli smo u Novim Banovcima, najviše ispred kuće Daniela Jakupeka, gde se, kako se pretpostavlja, i dogodilo ovo dvostruko ubistvo. Policija, odnosno timovi iz Beograda i Sremske Mitrovice, cijelo prepodne, a kako smo saznali i prethodnu noć, pokušavaju na neki način da prikupe što više dokaznog materijala. Za sada se zna, kao što si rekla, da je Jakupek priznao ubistvo, motivi se i dalje ne znaju. Policija, naravno, u cilju istrage nije nam dozvolila da snimamo način na koji radi i šta tačno rade, ali ono što smo mogli da vidimo je da iznose mnogo kesa, mnogo dokaznog materijala koje, pretpostavljam, da nose u laboratorije kako bi dalje vršili neke ispitivanja. Sektaške knjige su tamo pronađene u podrumu, satanističke najviše, kako smo nezvanično saznali, a kasnije to i potvrđeno u policiji, da su najviše na temu vampira, kanibalizma, veštičarenja i tako dalje. Tamo je i dosta novinara koji pokušavaju, kao i svi meštani Banovaca, da shvate šta se to tačno dogodilo prethodnih dana u ovom mestu u Sremu. Jedan od policajaca koji je specijalizovan za ovu vrstu ritualnih, kako se to već naziva, ritualnih ubistava, nam se obratio posle 2-3 sata čekanja, pa da vidimo šta je on rekao. Status leševa ukazuje da je ubistvo posledica sektno-ritualnog izvršenja. Znači, status leševa na to ukazuje. Uopšte gledano, zaista, koliko MUP prati u poslednje vreme, imamo jedan rastući broj ritualnih ubistava, samoubistava, znači pojava sektnog delovanja, dakle sa smrtnim ishodom, odnosno sa elementima nasilja, seksualnog zlostavljanja. Ti si bila i na mestu gde su tela pronađena. Kako to izgleda? Pa, tela su pronađena jedno u četvrtak uveče, a drugo juče ujutru na dva različita mesta. Kao što si već rekla na početku, on ih je ubacio u Burad delove tela i bacio u Dunav. Ribari iz obližnjih kuća su u četvrtak uveče slučajno naišli na, kako se kasnije ispostavilo, tela Vasilija, 26-godišnjeg mladića iz Banovaca. Drugo telo ovog dečaka, četvorogodišnjeg njegovog sestrića, je pronađeno kilometar uzvodno, isto u Novim Banovcima. Naišli smo tamo na jednog dečaka koji je tu ribario i koji ima kuću iznad. On je obavestio policiju onome što je video. Kako nam je rekao, to je apsolutno najgrozomornija stvar koju je video u svom životu. Ovaj zločin je šokirao i meštane Novih Banovaca. Kada se pokupim mrežu, ja se pogledam u desnu stranu prema tamo i vidio sam telo. Ja sam to mislio da je to ona lutka za snimanje filma. I ja kad sam prišao, ja sam uzeo neki štap. Ja sam ovo malo gurao, malo pipro štap.
I šap propao malo, vidio sam da je to živa koža. Da je. Ja sam vidio to meso jer su bile noge odsečene, jedna ruka i glava. Ja kad sam to vidio, ja sam potrčao gore, rekao sam burazeru, pozove policiju odmah. Oni su išli dole sa komšijom, vidio je, dao mu je komšija broj telefona, policija, on ih pozvao. I oni su došli odmah tu. Telo je bilo okrenuto na stomak. Bilo je onako srednje, ni stariji čovjek, ni mlađi, onako, to je trebalo da bude taj Vasa. Policija otkrila, to je bio taj Vasa. I bez glave, bez jedne ruke i bez oboje nogu je telo to pronađeno. Kako meštani Novih Banovaca vide ovo što se desilo? Aleksandra, 5 dana, znači ponedeljak od kada su oni nestali, ne samo rodbina, nego svi meštani naselja su pokušavali da ih nađu, plakati su bili izlepljeni po čitavom selu. Ironija sudbine, verovatno je da je jedan od plakata bio baš u ulici gde ubica stanuje i gde se kasnije ispostavilo da je mesto zločina. Oni su potpuno, naravno, uplašeni, rekli su nam da sinoć apsolutno nikoga nije bilo na ulicama Novih Banovaca. Strahuju, naravno, i za sebe i za živote svojih najbližih, jer kako su nam i kasnije rekli, prosto ne mogu da zamisle da žive tu gde se eto dogodio tako jedno dvostruko ritualno ubistvo. A trebalo bi napomenuti, mediji su prethodnih meseci pričali o tome da je veliki broj građana i starih Banovaca i Novih Banovaca i Stare Pazove nestajalo. Nećemo naravno da ulazimo u spekulacije u vezi sa tim zbog čega kako, ali prosto sada se tu, kako već to biva u malim sredinama, kreiraju različite priče, pa je samim tim i strah veći, ali da vidimo šta su rekli nama, kako se osjećaju ovih dana. Strašno nešto. Znači, prvi put ovde se tako nešto desilo. Znači, ne znam, svi su zgroženi. Znači, evo, sinoć isto. Znači, nema nikog na ulici, strašno. Uplašeno. Baš uplašeno, već danima se čuje. Ja ne znam šta se to dešava. Uglavnom, priča se, nestaju ljudi. Ja ne verujem, pa onda verujete, pa ne verujete. Meni je žao što, recimo, televizija nije malo to više obradila. A šta se priča, ko nestaje? Pa ljudi kao nestaju. Od Nove Pazove, Banovaca, Batajnice. Svi su ljudi uplašeni i preplašeni. Posebno sa nekim pričama u novinama unazad da je nestalo, ne znam koliko, za neki protekli 2-3 godine, da je nestalo oko 12 lica ili ne znam već koliko je nestalo. Prosto ne znate ko vam stanuje u komšiluku i znala sam i to dete i tog dečka i prosto smo zanemeli i grozno. Prosto su deca se preplašena. Opširnije o ovoj temi u vestima u 18.30. Mi nastavljamo dalje sa vestima. Sa 1. septembrom u trgovinama su osvanuli novi cenovnici sa višim cenama hleba i ulja. Od ponedeljka poskupljuju mleko i mlečni proizvodi. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, cene roba i usluga na malo su od početka godine porasle za 6,1%, što će značajno uticati na godišnju inflaciju. Ono što je za sada jedino zaobišlo građane je dugo najavljivano poskupljenje struje. Malo ko od potrošača može sebi da priušti da napuni korpu u prodavnici. I dok su mali proizvođači u avgustu već podigli cene osnovnih životnih namirnica, od poljoprivrednih proizvoda preko voća i povrća i industrijsko-prehrambenih proizvoda, od danas su to učinili i veliki proizvođači. Prema dogovoru sa ministrom trgovine Predragom Bubalom, proizvođači su podigli cenu belog hleba za 13,4% i on sada košta 29,5 dinara. Liter ulja je skuplji za 15%, pa je njegova nova cena 94 dinara. Sa prosečnom platom od oko 27.000 dinara, građani sebi ne mogu da priušte sve što im je potrebno, zbog čega im je svako poskupljenje drastično. Sve je skupo. Nije za nekog, ali za nas ovako niže, to je stvarno skupo. Najsiromašniji građani su već očajni. Znači, ovo je samo još jedna kap, dodatna kap na nešto što je osnovno njihovo ishrani. Ovo nije više za izdržati, osobito ko ima male penzije. Pa ne možda priuštimo kad je skupo. Stručnjaci tvrde da poskupljenja koja su u velikoj meri uzrokovana sušom najteže podnose građani. Međutim, oni smatraju da inflacija sve više uzima maha i da bi ona mogla da pređe projektovani okvir. Svakako da rast cena, pogotovo iz ovog kompleksa, znači poljoprivredno-prehrambenog sektora, ima izrazito negativan eho na životni standard stanovništva. Jer je reč o egzistencijalnim proizvodima koji se maltene svakodnevno kupuju. Biće neophodna viša količina novca da bi se zadovoljile potrebe, kao što su potrebe za hlebom koji se svakodnevno kupuje, ne znam, ulje, mleko, mlečne prerađevine i tako dalje. Znači, treba veća količina novca nego što je trebalo u nekom prethodnom periodu.
nego a na uštrb nekih drugih potreba koje nam nisu prioritetne u datom momentu. U ponedeljak će u prodavnicama poskupiti i mleko i mlečni proizvodi. Najveći proizvođači mleka Imlek i Novosadska mlekara objasnile su da koriguju svoje cene zbog povećane otkupne cene mleka. Tako da će početkom sledeće nedelje mleko biti skuplje za 2 do 3 dinara po litru, što je uslovilo i rast cena svih ostalih mlečnih proizvoda. Predsednik Demokratske stranke Boris Tadić najavio je da će se ponovo kandidovati za funkciju predsednika Srbije na izborima i dodao da će DS zastupati stav da izbori moraju da budu održani uz poštovanje Ustava i zakona. Poštujući Ustav i zakon, biće jasan i redosled izbora, kazao je Tadić na sednici glavnog odbora DS-a u Vrnjačkoj Banji. On je izrazio uverenje da će Demokratska stranka odneti pobedu na predstojećim izborima za predsednika Srbije, kao i na lokalnom i pokrajinskom nivou, i dodao da će uz pomoć koalicionih partnera uspeti da realizuje novi razvojni plan koji će on izneti u najskorije vreme. Reaktor bugarske nuklearne elektrane Kolzovođ hitno je zatvoren, saopštili su zvaničnici centrale na Dunavu, dodajući da nema opasnosti od reaktivnog curenja. Incident se dogodio noćas oko 3:30 po lokalnom vremenu, potvrdila je direkcija centrale i odbacila opasnost od radioaktivnog curenja, javila su agencije. Stručnjaci bi trebalo da utvrde tokom vikenda šta je izazvalo kratak spoj i procene koliko će koštati popravka. U Srbiji za sada nije zabeležen porast radioaktivnosti i potvrđeno je za B92 u Ministarstvu ekologije. Jedini srpski teniser koji je prošle noći ispao u pojedinačnoj konkurenciji na otvorenom prvenstvu Sjedinjenih Američkih Država je Janko Tipsarević. 23-godišnji Srbin predao je meč jednom od favorita za osvajanje turnira. U trenutku predaje Španac Rafael Nadal vodio je 6-2, 6-3, 3-2. Treći nosilac Novak Đoković je u čudesnom susretu ipak uspeo da prelomi Čeha Radeka Štepaneka. U svakom od setova jedan teniser morao je da pobedi u 7 gemova. Štepanek je dobio prvi set u taj breku, Đoković drugi na isti način. Čeh je treći set dobio 7-5, Srbin uzvraća istom merom u četvrtom setu, a peti dobija ponovu taj breku. Odigrana su 63 gema, čime je izjednačen rekord turnira. Meč je trajao 4 časa i 44 minuta, čime su oba tenisera podigla publiku u Njujorku na nogi. Publika ovde u Americi je posebna na svoj način, jer vole dosta uzbudljive meče i vole da podignu atmosferu, da provjeri taj adrenalin, i sigurno je da je bilo jako interesantno i za mene i za njega igrati. Naravno, uvek je bolje pobediti ovako duge mečeve, ali kažem, ponosan sam na prvom mestu za sebe što sam eto na kraju izdržao i uspeo da pobedim taj break prilično lagano, opet gledano na celokupnu situaciju. Danas dosta sam dobro odigrao taj break, ali verovatno taj pozitivan skor koji imam u karijeri me je malo imao uticaja eto da se motivišem. Novakov naredni rival u osmini finala je izuzetno talentovani Argentinac Del Potro. Jelena Janković, takođe treći nosilac u ženskoj konkurenciji, mučila se sa francuskinjom Alice Cornet, koju je ipak savladala rezultatom 4-6, 6-2, 6-3 za 2 časa igre. Njena sledeća rivalka biće Sibyl Bamer, koja je pobedila Jelenu Dementijevu 6-1, 6-2. Jankovićeva najveći problem trenutno ima sa servisom. Prošle godine mi je bio prvi put da sam igrala polufinale Grand Slema i bila sam onako nova i niko nije očekivao da kao 19. ili 17. nosijec da uđem među 4 najbolje na kraju turnira. I to je onako bilo jedno iznenađenje. Sada nije iznenađenje, sada se to očekuje od mene i onda je drugačija priča. Ana Ivanović, koja je peti nosilac, prepustila je 4 gema ruskinji Veri Duševini. U prvom setu 1, u drugom 3. Sljedeća prepreka za plasman u četvrtfinale je domaća teniserka Venus Williams. Od srpskih tenisera danas takmičarske obaveze ima Nenad Zimonjić u dublu sa Indijcem Bupatijem. Njihovi protivnici su Amerikanci Kendrick i Kueri. Mislim da sam u drugom setu želela malo jače da udaram lopticu i malo sam više rizikovala, ali sam onda u važnom momentu uspela da se smirim i da se fokusiram i dobro sam odigrala taj game kad sam je breaknula i zadržala svoj servis posle. Srpski dvojac bez kormilara Nikola Stojić, Goran Jagar zauzeo je 6. mesto na svetskom prvenstvu u Minhenu.
Televizija B92 danas prenosi dva meča na košarkaškom turniru u Pirotu. Odmah po završetku vesti počinje prenos susreta Partizan Bosna, a od 19:45 počinje prenos utakmice Pirot-Dinamo Moskva. I na kraju da vidimo kako nas vreme očekuje. Dobar dan. Do kraja dana umereno oblačno, a na jugu i istoku zemlje i u oblasti Zlatibora i Peštera oblačno vreme sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom, ali će večeras doći do prestanka padavina. A sutra u Srbiji na severu pretežno sunčano, u ostalim krajevima umereno oblačno. Na istoku i jugu posle podne oblačno sa kišom. Dnevna temperatura kretaće se od 19 do 25 stepeni, u Nišu sutra 22, u Beogradu i Novom Sadu 24 stepena. U ponedeljak pretežno sunčano, u utorak pre podne doći će do oblačenja praćenog kišom i umerenim severozapadnim vetrom, prvo na severu i zapadu, do kraja dana proširit će se i na ostale krajeve i doneti pad temperature. U sredu i četvrtak oblačno vreme sa kišom i osetno svežije. Toliko vremena do sledećih izdanja vesti. Gledali ste vesti, sledeće su 18:30. Ostanite uz B92.